možeš da sačuvaš prisebnu glavu, kada svi oko tebe gube svoju i okrivljuju te za to, ako možeš da veruješ sebi, kada svi u tebe sumnjaju i sam pridodaješ njihovim sumnjama, ako možeš da čekaš, nažalost, Crvena zvezda gubi od Slovana 2:1. a da ti ne dosadi čekanje. Ili ako si prevaren da sam ne varaš. Nije, brate, ni 100 milijone. To je kad nešto mrziš. Ili ako si omrznut, da sam ne mrziš. A da pritom ne izgledaš predobar ili premudar. Ako možeš da sanjariš, a da snovi ne ovladaju tobom. Ako možeš da maštaš, a da ti maštanje ne bude cilj. Ako možeš da se suočiš sa uspehom i neuspehom i smatraš te dve varke kao da su potpuno iste. Prilika je to! Ako možeš da podneseš da istinu koju si rekao izvrnu nitkovi kako bi od nje napravili zamku za budale. Sud je našao da je Uroš Mišić pokušao da ugura baklju u usta žandarmu Nebojši Trajkoviću. Sud je utvrdio da je Uroš Mišić napao upaljenom bakljom žandarma Nebojšu Trajkovića i udario ga u leđa, ali da nema dokaza da je pokušao da mu zapaljenu baklju ugura u usta. Ili da posmatraš propast onoga čemu si posvetio sav život. I da pogrbljen, s dotrajalim alatom opet novo stvaraš. Ako možeš da prisiliš svoje srce, nerve i tetive, da te služe dugo, iako si ih nemilice trošio, i da izdržiš kada nema ničega više u tebi sem volje koja ti dovikuje, istraj. Ako ni prijatelji, ni neprijatelji ne mogu da te uvrede, ako te svi cene, ali ne previše, ako možeš da ispuniš jedan nezaboravni minut sadržajem koji traje 60 sekundi, tvoja je zemlja i sve što je na njoj. I iznad svega bit ćeš čovek, prijatelju moj.